Pravedno je da svako dobije ono što zaslužuje. Život je jedan cirkus koji ima svoja pravila na koja moraš da pristaneš, hteo ili ne. Da se vratim unazad, bio bih... Bio bih pravedan. Istina je... Bol. Kada me Staša pogleda, u meni je... Nirvana. I moja želja za dalji život glasi je... Samo hrabro.